kojoj se fazi? Završava se. Hm? Završava se. Dobar dan, srećan rad. Koja firma radi unutra? Napredak. Napredak iz? Pirotska. A, Pirotska, bravo. Super. Uskoro otvaranje. Trebalo bi. Mm, rekli su mi. A šta je ostalo da se uradi? Povratak, kolegu, gore. A ovo šta je? I taj deo treba se završi. Hm? Taj deo treba da se završi. A šta je to? Pa, ovo dole, dole. Aha. Za lift. A, za lift, da. Ovo je velik. Da, velik. Toaleti gotovi. Gde se pali? Rade svetlo. A kad dolaze da se useljavaju? Ne znate, za neki dan. Ovde više nema šta da se radi, ovo je spremno.